Sinoć su u Beloj kući održane nominacije, a kad je Miljana Kulić trebala da započne svoje izlaganje, prvo je poželjala da se obrati svojoj porodici, ali ju je u tome prekidao Nikola Lakić. Lakić je pored nje stao obmotan u beli jorgan, kojim je želeo da napravi ludačku košulju, kako bi Kulićevu provocirao. Povodom priča koje su se proširile, da je se sprema nekoliko dana veštačenja u ludnici, nakon čega će biti sprovedena u zatvor. 13. oktobar Miljana, ponavljao je Lakić, koji je od jorgana napravio ludačku košulju, aludirajući da Kulićeva ide u ludnicu, što se poklapa sa pričom koju je Anita pre neki dan ispričala u kući za odabrane. Mama i tata, znate šta je 13. oktobra i ko treba da dođe? Željko obavezno, poručila je Miljana Kulić.